Radica bude u toku. Nikola, ja ste rekao kao da ću ja detaljnije pričati o ovom dokumentu ili papiru, ali mislim da nema previše vremena da sad ja detaljišem. Većina vas je ovo dobila, u stvari svi su dobili i ranije, i ovo je zapravo pisano za sajt fondacije, ja mislim, ili PSG, i sa idejom da građanima približi kako bi ovaj model funkcionisao u praksi. Ja nisam siguran koliko sam uspeo baš u tome da pojednostavim celu ovu priču, ali ideja je bila da im pokažemo šta to ne valja u našem sistemu, šta bi bile pozitivne strane i kako bi jedan od tih modela koji se često, imaju već možda 12-13 godina, preporučuje kao rešenje ili jedno od rešenja za te nedostatke, mogao da funkcioniše u praksi. Kažem mogao, zato što kad kažete proporcionalni izborni sistem sa direktnim glasanjem za kandidate u jednomandatnim izbornim okruzima, što je prilično dugačko, kao deluje možda, to je kao jedan model, ali unutar toga vi zaista možete se igrate sa različitim izbornim institutima na različite načine kako biste postigli drugačije posledice u nekim različitim aspektima predstavljanja. I sa te strane, kao meni je isto važnije šta će ovde reći, ne znam, Bilja, Jelena, Irena, Pavle, a i kao i Dušan, i Ivo, i Daniel, mada njihove stave više znam, pa ste mi manje važni, da bismo mogli možda da unapredimo neke od ovih stvari koje se ovde nalaze. Inače, postoji neke dve varijante zakona, dakle, prilično precizirano ovo što se nalazi u ovom papiru, koje bi mogle da se koriste kao osnov za reformu, ukoliko bi postojala politička volja. I naravno, ovde je ključno pitanje, vjerojatno kao prepitanje svih pitanja, da li je uopšte realno da se ovako nešto izvede u ovakvom odnosu snaga u parlamentu, a pošto verovatno nije, onda postoji li neki drugi modalitet kako bi ova reforma mogla se gura, a jedini koji je verovatno iole realan jeste neka malo šira podrška građana. I ovo je jedan od razloga zašto sam ja ovo pisao. Meni se obično ranije zameralo u tim nekim javnim diskusijama koje smo imali o reformi i o prednostima i manama nekih različitih izbornih sistema, da samo kritikujem nešto, a da ništa ne predlažemo. Mada mi u suštini ovo predlažemo već duže vreme, ne samo ja, nego dobar deo ljudi iz fakulteta, i CESID nekad ranije, i NKD u ovo novije vreme, sa idejom da bi to moglo da reši dobar deo ovih defekata koje imamo u funkcionisanju našeg izbornog i političkog sistema. I sad, ako bi se vratio na ovaj papir za one koji ga nisu čitali, dakle, ideja je bila da izdvojimo nekoliko tih prednosti. Neki će možda reći da to sve i nisu prednosti. Jedna bi bilo to verno preslikavanje raspoloženja biračkog tela u poslaničke mandate, ako je to ljudima važno, nekima nije. Ali ja pretpostavljam, i na osnovu nekih istraživanja koje se rade u Srbiji, rekao bih da posle 30 godina korišćenja proporcionalnog izbornog sistema jeste, dakle, da ljudi ne vole da neko osvoji 10-15% glasova, a uzme par mandata, i da bi loše reagovali na tu vrstu reforme, tako da bi to moglo se izdvoji kao neka vrsta prednosti. Relativno dobro predstavljanje brojnijih manjina uz ove poslednje izmene koje omogućavaju ipak i predstavljanje nešto malobrojnijim manjinama, i relativno dobra, opet kao deskriptivna predstavljenost manje zastupljenog pola u parlamentu. I sad ovo možda zvuči loše, zato što ja inače mislim da su svi u našem parlamentu predstavljeni deskriptivno, pa samim tim su i žene, jel te, ni mi ostali nismo predstavljeni bolje. A ono što bi kao bili neki nedostaci, sad je tu priča šira, Nikola je dosta toga već spominjao, pa ja neću ponavljati, ali ovo možda ne ide kao lepo u uši Dušana Spasojevića. Dakle, izborni sistem sa svim tim nekim nedostacima koji proizvodi u funkcionisanju političkih institucija, onda loše deluje i ne samo na funkcionisanje parlamenta, nego i partija. I pitanje je da li mi možemo da promenimo funkcionisanje političkih partija, kao prilično zatvorenih i oligarhijskih organizacija kod nas, ukoliko ne promenimo izborna pravila i način kako se sad tu biraju kandidati, nominuju kandidati, selektuju kandidati, i onda posle unutar partija rade jedni sa drugima. Pa onda, da li možemo da promenimo ovako dominantnu poziciju izvršne vlasti u odnosu na parlament, i da li možemo da
iniciramo veće uključivanje građana u te neke participativne procese, ako im ne dozvoljavamo ni da na izborima biraju ko će ih predstavljati, da se možda uključuju u većoj meri u političke partije, jer će svojim imenom i prezimenom moći da budu kandidati u nekim malim lokalnim jedinicama, posebno ako uzmemo u obzir lokalne izbore, i na taj način promenimo kako, način kako funkcioniše uopšte politika i to političko polje u Srbiji. Tako da ako kao uzmete da su ta neka izborna pravila, ti točkovi koji pomažu da demokratija funkcioniše, onda kada odemo nekoliko koraka dalje, mi zapravo vidimo da je to jedan od razloga, ne samo zašto sada demokratija ne funkcioniše savršeno, nego možda zato što ni ranije baš nije funkcionisala onako kako smo mi građani možda želeli. I ovaj kao slovenački model bi bio jedno od rešenja, uz to da slovenački model ima zaista neke nedostatke koje je ovde bila ideja da ispravimo. Prvoslovenački model ima poprilično male izborne jedinice, ima ih ukupno 8, u kojima se bira 11 poslanika. Dakle, sam taj prag koji treba preskočiti da biste osvojili taj neki prvi mandat je prilično visok. Dakle, iako formalno gledano nije previsok, ta Herova kvota za osvajanje prvog mandata je prilično visoka. Naravno, to se negde kompenzuje kasnije na nacionalnom nivou, ali ajde ne komplikujem ni ja sad previše. U Sloveniji ne postoje, osim u procesu kandidovanja, pravila koje štite manje zastupljeni pol, tako da je broj žena koji ulazi u parlament ipak značajno manji od broja žena koji se kandiduje. I u Sloveniji, osim ove dve autohtone manjine, italijanske i slovenačke, koji imaju po jednog poslanika, što je onako prilično minimalan broj, ne postoje nikakva institucionalna pravila za zaštitu manjina, a ako pogledamo, Bošnjaka i Srba ima mnogo više u Sloveniji od ovih drugih. Naravno, njima ne smeta da glasaju za ove partije koje su građanske u Sloveniji, verovatno ne bi ni trebalo ići u tom pravcu tamo. Sad, ideja je bila da vidimo kako to sve može da funkcioniše u Srbiji, ali u nekom kao širem okviru, okviru koji bi bio okvir za raspravu zapravo. I sad, kao ovde je predložen neki model sa 7 izbornih jedinica u Srbiji, u kojima se ne bi birao jednak broj poslanika, nego broj poslanika koji odgovara broju birača koji tamo žive. Dakle, neke jedinice bi bile nešto veće, poput Vojvodine, koja recimo ima 64 poslanika na osnovu broja birača koji se nalazi u biračkom spisku, Beograd bi bio iza Vojvodine sa 61 poslanikom, a onda bi išlo ove 4, Zapadna Srbija, Šumadija, Istočna i Južna Srbija sa nešto manje poslanike, ali i dalje značajno više nego što se bira u Sloveniji, kako bismo sačuvali proporcionalnost. Ova 7. jedinica Kosova i Metohije je zapravo jedina mala i u njoj se, čini mi se, bira 3 poslanika na osnovu broja birača koji tamo živi. I onda je, dakle, unutar toga ideja da se formiraju neki jednomandatni okruzi u kojima će birači glasati za pojedince po imenu i prezimenu, koji će ih onda predstavljati u parlamentu i tamo predstavljati njihove lokalne sredine, koje će birači moći da drže odgovornim, a da u sve to probamo da zadržimo i mehanizme kojima se štiti reprezentacija manjina i očuvava reprezentacija žena. I sad ja da ne bi išao toliko u širinu, a pričat ćemo o tome verovatno u nastavku, neću predstavljati koja su to rešenja osmišljena u zakonu i neću ići u sitna crevca i ako to ne bude tema za raspravu, recimo koji su uslovi kandidovanja, da li Pavle Grbović može bude kandidat PSG-a u bilo kojom izbornom okrugu ili samo u izbornom okrugu u kome živi, da li to važi i za, ne znam, Biljanu Đorđević, da li ona kandidatkinja na mojoj izbornoj jedinici, u mom izbornom okrugu ili može da bude kandidatkinja i u Bujanovcu. Dakle, ima mnogo detalja o kojima se u normalnim državama priča u nekim širokim javnim raspravama. Mi možemo ovde da razgovaramo o njima. Ja verovatno nemam odgovore na sva moguća pitanja, ali ću probati da na neko odgovorim. I ovo je onih 37, dakle ovde ima nekoliko dilema i nedostataka koje smo i mi izdvojili samog modela. Neki od njih su nerešivi, ali to je ona priča, dakle ako hoćete da promenite neke druge stvari, neke probleme biste, nećete moći da izbegnete i to je priča o tome da ne postoji savršen izborni sistem,
ali da bi ovo možda bio najmanje loš u ovom trenutku po Srbiju i ovo bi bilo verovatno rešenje za koje bi ja smeo da stanem i da ga zastupam negde u javnosti. I ja ću ovde završim ovih 10, mada je možda bilo 11.